Forum žena Gradskog odbora Socijalističke partije Srbije u Kruševcu već 7 godina organizuje akcije dobrovoljnog davanja krvi, ističe u ime organizatora Jelena Đorđević. Ovo je akcija koja je deo projekta Njihov osmeh nema cenu i zaista smo eto, na neki način ostavili svoj pečat kada je humanitarni rad, a pogotovo i pre svega dobrovoljno davalaštvo u pitanju. I danas kao eto, i svaki put do sada imamo veliki broj davalaca, od samog jutra je puno i ono što je najvažnije i najbitnije, mi se zaista trudimo da ne da na adekvatan način uz pomoć službenika koji rade na transfuziji i koji su orni da nam pomognu, obučavamo mlade ljude pre svega na dobrovoljno davalaštvo trombocita koje je neophodno kada su u pitanju deca koja se leče od karcinoma. Motiv za davanje krvi je uvek humanost, kažu davaoci. Ja zovem se Jelena Ristić, radim u apoteci Kruševac. Motiv je eto da pomognemo koliko možemo u ovim uslovima kada je zdravstvo inače u kritičnoj situaciji. Moje ime je Veroljub Smiljković, 9. put dajem krv. Inače sam ratni vojni invalid i čist humanizam, znači iz humanih razloga. Forum žena SPS-a inače organizuje 2 redovne akcije u aprilu i decembru, a vanredna akcija prikupljanja krvi je u avgustu kada su zalihe krvi i najpotrebnije.